Ovako prska. Sad je pokaži prsto da tu još jedno ruku treba izgledati. Samo treba 8, ne? Uglavni su lopovi. Ja kažem da ne treba ništa. Ali smo veliki potez znali što smo digli. Evo ovo smo digli, ne treba više ništa dizati. Ne, vidiš da je ovdje samo ucrtano utezanje. Tu i tu. Ovdje nije. I ovdje nije. Ovdje imaš samo ovo, a onda ovdje ovo. To možemo i sada mi odmah da napravimo prema. Idi ti diži ovaj. Biće pečenja, znaš koliko. Dobra pečenja. Kiseli kupus. Paprika iz Turšije. Paprika iz Turšije, čuješ što je reći? Za narod, ima narod gdje da sedi, da priča. Da bude naš centar, srpski centar. Manđa! Repart! Neće.
Sve bre, nema više, ne dam nikad. Najprej se ovo je labovo ne. Čuvaj, daj ja s tobom. Može se vozi, samo je... Imamo je. Što? Kaži. Tiro! Mujo, ajde da nam učite ovo. Ajde, učite ovo. Ti gledaj koliko. Uci malo. Miro, mi pošto bi već ocjeno bio. Idemo ovako lakše. Kako me išlo? Doki. Odlično, domaće, pravo. Miloše, ajde ručak. Aj, želi Bože zdravlja, nek smo svi živi i zdravi i svi dobro namerni ljudi što nam dođu ovo. Sreću među tuđe žene. I za pobedu Dušanovih sila. Samo ti nemoj, ja držim. Ti tu, evo, podiš. Popušti Zoki. Neka on pati gore, znači patio gore. Izvuči Zoki u ruku. Drugi u. On ne prođu, ne prođu. Stani, nemoj tu udarati. Dobro. Mujo, držite kanap tamo, Ja sam za vezu.
Jeste, a to je neko kriv. To je Svetlanik. Danas mora da izguramo ovaj zid. Mislim kako će to da izgleda, znači da ostane ovako kako je ovdje predstavljeno ili zato što onda dolazi tu pravda. Är det rysk-ortodox kyrka eller? Dobra, ja ci daję. Ajde. Pusti. Što mora njega te? Evo ti digitron ti hodi, sad ću ti da biti. Izvolite. Umoran sam psit. A nije dolazio odavno? Imam. Tako ti, sad to... Ti hoćeš mi knjigu gledat? Ja dežuram. Ograd porušio. No nije mogao vjetar svrstiti. Ako se pojaviš jedan dan u fontani u modelu, bosovom, bit će kad...